Zbog čega je Srbija ignorisala mural Ratka Mladića? To moram da vas pitam. Dakle, evo ja sam juče prolazila Njegoševom ulicom. Tamo i dalje se nalazi taj mural. Koliko znam, danas imate u Beogradu ne znam koliko desetina i stotina grafita. Kada je komunalna inspekcija išla da skloni to, oni su ponovo to, ne znam kako, vratili ili oslikali, ali su, posle toga nam se pojavilo 1000 grafita. Pa čekaj, vi zaista mislite da pitanje odnosa prema našoj prošlosti i ratnim zločinima komunalno pitanje? A vi mislite da to treba da ide ministar da slanja? Ne, nego ne mislim da je komunalno pitanje. pitanje. Ako nije, nego to tako treba ugledne ličnosti, pa što ne odete vi? I šta da uradim? Ja da ga prekrečem? Pa da, pošto ste tako, pošto imate tako, pošto je to mnogo važno i pošto je to mnogo bitno, što ne uradite to? Ali da, ja vas pitam u kontekstu toga, dakle, kakav mi imamo odnos prema našoj prošlosti. Dakle, to vas pitam i u kontekstu toga. Dakle, ako poštujete žrtve, ako ste bili u Srebrenici 2015. godine, zašto ne poštujete presudu Međunarodnog suda pravde, koje je čak rečeno... Mislite zašto ne kažem da je u Srebrenici genocid? Pa da, i u toj presudi se ne kaže da je genocid se desio na teritoriji cele Bosne i Hercegovine, nego je lokalizovan na Srebrenicu, jasno naveo da Srbija nije za to odgovorna, već je odgovorna zato što nije dovoljno učinila da to spreči. I vi sad hoćete od mene šta? Dakle, ja vas pitam, zašto ne poštujete presudu Međunarodnog suda pravde? Koju? Ovu gde je rečeno da se desio genocid. Pa evo, trebam da vam pokažem presudu. Evo, pokazat ću vam. Evo, trebam sad da vam pokažem. Evo, izvolite. Koju? Evo, izvolite. Koju? Međunarodnog suda pravde. Koju? Vezano za genocid u Srebrenici, da se desio. Koja je to presuda? Nemojte sada, molim vas, pa nemojte sada to da radite. Znači, nemojte to da radite. Ja vas pitam... Kad nešto ne znate. Ne, ja sve znam, dakle, vrlo sam se pripremila ozbiljno za ovaj razgovor, a vi sad hoćete da budete, vi odgovorite na moje pitanje, a ne ja na vaša. Tako da vi meni recite. Jel ne bi to pomoglo odnosima u regionu, predsjedniče? Pošto smo ustanovili da nemate pojma koja je to presuda. U redu, vi znate sve. Naravno, zato što to ne piše na takav način. Pa trebam da vam citiram šta piše tačno. Nemojte da mi citirate, samo mi recite koja je to presuda. Kako koja je presuda? Međunarodnog suda pravde. Evo ovo koju sam odštampala. Pa nemojte sad, u kom predmetu? U kom predmetu? Dobro. Sad kao u kom predmetu? Da, u kom predmetu. Dobro, vi sada ni ne... Dobro, vi meni odgovorite na moje pitanje, pa ću ja na vaše. Evo, ja ću da vam odgovorim. To je u predmetu protiv Ratka Mladića, ali u redu. U predmetu protiv Ratka Mladića? Da. Zahvaljujem se. Smo sada sve... I šta piše u predmetu protiv Ratka Mladića? A hoćete vi mene da ispitujete sad ovde? Pravo ste, neću. Naravno da ne treba da me ispitujete. Ja mislim da se dogodio težak zločin, da. Dobro, i? I sav pijetet žrtvama. Dobro, i? I? Šta je još treba? Zašto mi i dalje mislite da to ne bi pomoglo pa i našim generacijama i drugim generacijama koje tek dolaze da razumeju šta se desilo na teritoriji bivše SFRJ? Različito mislimo, dozvolite mi da mislim drugačije od vas. Pa to ne bi pomoglo i u pomirenju u regionu? Ne. To bi pomoglo u daljim optužbama na račun Srba, Srbije, u daljim zahtevima i u mnogo čemu drugom. A nemojte da se ljutite što mislim drugačije. Ne ljutim se, nego ne znam šta ste pokušali da budete vi sada, vi ste najpametniji, eto, ako to hoćete. Ja sam pitala ono što pitam, a vi sada, pošto ste pokušali da izbegnete moj odgovor na ovaj način, to ostavljam gledaocima da presude, naravno. Ne, nisam kao što vi to odgovorio sam u potpunosti. U redu. Mislim da je bio težak zločin. U redu. Šta mislite o pretnjama koje će organizovati s vremena na vreme, kako to kaže gospodin Dodik, o izdvajanju Republike Srpske iz Bosne i Hercegovine? Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. U redu. Idemo sad na direktna pitanja. Ako ne grešim, dakle, to ste sad malo prepomenuli, 2017. ste prvi put najavili da ćete napustiti Srpsku naprednu stranku, da ćete u januaru 2019. godine imenovati... Samo moram da vas obavestim da ovo što ste mi ovde dostavili nije presuda Ratku Mladiću. Samo da vas to obavestim. U redu, predsjedniče. Dakle, samo da javnost zna da ste obmanuli. Javnost i mene.
Pošto ja volim da čitam, znate. Naravno da nisam. Ja čitam, volim da pročitam sve. Ja nisam toliko važna. Želim građanima Srbije da kažem da naravno na ovom papiru nije presuda generalu Mladiću. Nego što je presuda? Pročitat ću vam. Ovdje vam je Međunarodni sud pravde. Reč je o aplikaciji za Konvenciju za sprečavanje i kažnjavanje zločina genocida u slučaju države Bosne i Hercegovine protiv države Srbije i Crne Gore. Nema veze sa generalom Mladićem, niti sa bilo čim sličnim. I onda, šta sud saopštava, na koji način, koje su sudije, po sudijama sam prepoznao da nije to, ne bih drugačije. Dobro, izvinite što volim da čitam. Se sad nešto to menja? Pa menja, naravno. Pa šta se menja, kad je odgovor vaš isti? Pa dobro, samo sam hteo da proverim na čemu ste zasnovali svoje stavove. Pa smo ustanovili da niste baš na ovome. Dobro, ja nisam samo na ovome zasnovala svoje stavove. A niste samo na tom, dobro. Izvinite. Izvinite ako sam bio neprijatan, oprostite. Ne, to sam navikla od vas, pravo da vam kažem. Neprijatni ste prema svim novinarima, tako da nisam očekivala ništa bolje ni kod mene. Gotovo prema svim, u stvari. Pogotovo ovima sa prethodne televizije, gde sam radila. Pa nikad tamo nisam bio. Pa da li odgovarate na njihova pitanja na konferencijama za štampu? Dakle, kada ćete napustiti čelo Srpske napredne stranke? Što pre to bolje. Pa to ste rekli 2017. Jes. I danas vam sa sigurnošću kažem da ćete biti obradovani uskoro. Pa ja nemam ništa sa tim. Nisam ja u Srpskoj naprednoj stranci da bi bila obradovana ili ne. Kada ste poslednji put nešto lepo rekli o nekom opozicionaru? Ne pamtim da sam nešto ružno rekao. Dobro. A pamtite da neki opozicionar nešto lepo rekao o vama? Teško. Dobro. Ima li nešto lepše od obećanja? Ima. Ostvarenje. Urađeno. Dela. To je najlepše uvijek.